dobio sam u okviru projekta reintegracija mašinu, mislim, subvenciju u vidu opreme, koja mi je trenutno značila, hteo sam da kupim, ali kako sam čuo da imate vi pomoć, zašto da ne? Imam vulkanizarsku radnju, a hteo sam da obnovim opremu i delo mi znači za posao. Reci mi koliko je bilo teško aplicirati za ova sredstva, znamo da su iskreno, u konkursu i komplikovani, a ovaj... Iskreno nije bilo teško, popunio sam nekoliko papira, ispunio sam uslove, šta je trebao, doneo sam i to je to. Uglavnom su ljudi fini, završili su posao, krajnji profesionalizam, tako da je bilo super. Trenutno 4.500 eura, reintegracija mi je dala 3.750, ja sam doplatio plus 10% učešća.